Ako je neka najveća muka, to je kad se vratite na World of Warcraft, želite da nastavite da igrate pogotovo na Riteu, a da li da nastavite sa starim mainem ili da napravite neku novu klasu i ako ste smoreni od stare klase da idete neku novu koju do sada nikad niste igrali, brate, šta da igram? Mislim, ta situacija mi je nekoliko puta snašla kad sam odlučio da mi pristup bude main klasa kao što je bio u Battle for Azeroth, pa sam onda kad se vratio Shadowlands, je brate, ajde probat ću da igram Huntera. Hunter mi nije bio baš nešto ono da me nešto dušlja da vas igrim. Ali da, kao što ste pročitali u naslovu, ja sam odabrao da to bude šaman. A zašto sam baš odabrao da bude šaman, sada neko ne bi pomislio, za ljudi koji ne igraju Dragonfly trenutno, šaman baš i nije u najsjajnijem svetu. Ali zašto sam ja baš odabrao šamana? Pre nego što nastavimo da pričamo o šamanu, želim da vam kažem jednu stvar. Ukoliko koristite Facebook platformu i vrlo ste aktivni tamo, dođite i pridružite se kod nas u World of Warcraft community grupi World of Warcraft Balkan svet Warcrafta. Znači nas trenutno ima ovde 116 na današnji dan kada snimam videoklip. Grupa je napravljena pre par dana, jer sam jednostavno došao na ideju da napravim jednu ovakvu grupu, jer nigde ni jedna grupa na našem jeziku nije bila dovoljno aktivna i čak i ako je aktivna, totalno, ajde da kažem, nehigijenska, znači bukvalno izbacuje se sve živo, ne vode se, da kažem, dobre konverzacije. Ovde non stop neko izbacuje nešto, znači da li su u pitanju novi privatni serveri, da li se nešto desilo novo na Riteu, razmjena iskustva, pomoć jedni drugima, znači bukvalno sve, evo jedan od naših članova je podelio ovde čovjek koji i radi 3D printing, znači apsolutno sve dozvoljeno u grupi što se tiče World of Warcrafta. Tako da, drugari, ako koristite Facebook platformu, dođite, verujte mi, nećete se pokajati, znači stvarno toliko toga sam i ja čuo što nisam znao i što ću da saznam. I naravno, jedna od najbitnijih stvari jeste da ću ovdje izbacivati najnovije vesti što se tiče sveta Warcrafta, za nešto što ne mogu da stignem da izbacim na videoklipu, a da izbacim to na YouTube postu, YouTube mnogo loše radi nego naravno Facebook je stvoren za postove. Tako da, drugari, ako niste ovdje, joinite se odmah, svet Warcrafta, znači World of Warcraft, Balkan svet Warcrafta. A sad, da vidimo šta kaže šaman. Šamana, izabrao sam šamana i sad ću da igram kao šaman, šaban, tako. A da, jedna stvar, pre nego što krenemo da pričamo i dalje o šamanu, drugari, stavite like, podržite Outlandera, vašeg omiljenog World of Warcraft youtubera, što više lajkova, idemo gore na vrhu, više kontenta, više subscribera i naravno, ako ste prvi put ovdje, čao, ja sam Borko Outlander, World of Warcraft, content creator, subscribe se ovdje i upali zvonce kako ne bi propustio ni jedan video koji po World of Warcraftu. Daj da vidimo šta Outlander ima da kaže o šamanu. A prvenstveno dok sam gledao sve karaktere koje ima, mislim bukvalno posjedujem apsolutno sve karaktere nekih nivoa, neki su 30, neki 50, neki 60, evo. Znači stvarno nisam znao šta da uzmem. Jedna od glavnih ciljnih stvari jeste mi bila da uzmem healera, jer u većini dela igranja koji planiram da igram na Dragonflightu ne znam koliko ću biti aktivan. Mislim, obično igram u toku nedelje jednom ili dva puta kad su u pitanju radni dani, a kad je vikend, ono, bukvalno mogu više vremena da posvetim. A s obzirom da ako budem bio healer, a volio bi da igram malo i kao DPS, s obzirom kao tank definitivno sam odustao od tog igranja, jer sam recimo u Battle for Azerothu i Legionu igrao baš onako dosta kao tank sa DK-em, tako da sam odlučio da to bude znači i healer i DPS, a u ovom slučaju kada DPS da imam možda malo više prostora, da ako dođe do nekog nerfa i neke situacije, da mogu da izađem kao dobar DPS da me neko hoće ubaciti, jer vidite ovako, za sve vas koji ne igrate recimo na Dragonflightu, postoji znači segment u koji igrate klasu koja nije dobar DPS, bukvalno neće nigde da vas prime, znači ne znam, ako je sad recimo, ne znam, Warrior Arms loš DPS, a vi volite da igrate kao Warrior Arms, rijetko ko će da vas pusti u grupi na neke malo veće dungeon ključeve. Da, nažalost, tako je. Desi se, pustit će vas, ali jako su male šanse. Tako da sam ja onda razmislio malo, pošto eto, kad igram Prista, Prista ima dva healing speka, jedan DPS spek. Dok u drugu stranu, šaman ima jedan heal spek, dva DPS speka. E sad, ja sam recimo šamana i u ranijem nekom prethodnom periodu, on mi je bio main, bio mi je main u TBC u jedno vreme, počeo sam da ga igram u Legionu i dobar period sam ga igrao u Kataklizmi, tako da bukvalno kad se setim onih starih ekspanzija, Enhancement Shaman, znači sa Wind Furyjem, pa onda tu hand u ruke kad udari Wind Fury, bravo je, znate kakav je to osjećaj bio. Tako da sam definitivno odlučio da to bude šaman, ne čitajući mnogo i nisam se toliko informisao kakav je šaman kao karakter, to jest kao
klasa trenutno u Dragon Fightu, jednostavno sam ga izabrao i rekao sam neka to bude šaman, jer generalno u početku, kao što sad znate, igrat ću kao healera, kasnije ću malo kad budem prošao igricu, kad je budem naučio, da se prebacim u DPS pack. Jer generalno gledano, šaman znači ima DPS pack kao melee i kao, da kažem, spellcaster. Što se tiče spellcastera, znači stvarno fantazije, mislim, lava vaši, svi oni strujni udari, stvarno bruka kako izgleda kad šaman krene da izbacuje sve one, da kažem, moći i ono, bukvalno pravi diskoteku. A što se tiče enhancement dela, koristi znači melee weapone, brate, to leti na sve strane. E sad, s obzirom, kažem da se nisam informisao kakav je šaman, da sam sad ne gledao, jer većina ljudi, to sam primijetio, meni je to rekao recimo jako glupo, kao kad treba da izabere klasu, pogleda koja je meta klasa, znači u toj ekspanziji, trenutno u tom patchu, u tom devu, meta klasa, ne znam, recimo sad je Rouge, svi brati uzimaju Rouge, znači svi ćemo da cepamo Rouge-a. Ako Rouge doživi neki veliki nerf, brate, ko je sljedeći, Paladin, brate, pravi mada Paladina, ne, brate, to mislim... Ja razumijem da ti ljudi žele da budu uvek broj 1, mislim, meni je cilj prvenstveno da se ja zabavim da mi ta klasa prija. Meni šaman izuzetno prija, znači evo sad trenutno kapovao sam 70. Nivo, trenutno igram kao healer i uskoro treba da krenem sa ovim, kako se zove, mythic dungeonima. E sad, što se tiče healer kao šaman, ja sam, brate, mislio da je on bukvalno, da kažem, u top 3 healera, međutim, situacija nije takva, s obzirom kako sam ja gledao malo rotaciju šamana, kako se kreće u Dragon Fightu, jedno, drugo, treće, malo sam proučavao talente, šaman baš ne spada u najtraženije healere, mislim, ko je u top healerima, brate, uvek je druid, uvek je paladin, i onda se priest gura tu nek, bije se sa monkom, ko je jači, ono, znaš, zavisi sad koji će patch koga da boostuje ili ne. Kažu da je šaman doživio nekako najmanje tih dobrih stvari, jednostavno Blizzard ga u ovom delu ekspanzije na početku nije toliko buffovao da on malo odskoči, daleko toga da je loš, recimo mene kao healera u neki jako visokim ključevima, što bi rekli sad visoki ključevi preko 15-ice, pre bi izabrao i definitivno drugog healera nego mene, s obzirom da ću ja vjerovatno igrati do 15-ice, ja se bar nadam, i možda ako budem imao malo sreće da odem preko toga, to će biti okej. Okay, će biti super. E sad, što se tiče samog DPS-a, šaman kao DPS, Asmin, barem meni, jako je zanimljiv za igranje. Jednostavno, pogotovo u tom PvE delu, jer znate, ja sam bio već rekao da ću da igram malo i PvP. E sad, šaman u PvP-u, to je već malo druga priča. Druga priča je iz razloga što šaman ima trenutno jako slab mobility i, da kažem, bukvalno target je na izvote za sve melee klase, pogotovo za roga, warriora, jako muče njima ako budeš igrao kao enhancement protiv melee-a. Mislim, jednostavno, trebaš da imaš brze prste kad igraš PvP, ali kad budeš igrao sa enhancement šamanom, mora da imaš ultimativno brze prste. Tako da ću razmisliti, dobro, kad budem trebao da igram PvP, definitivno ako bude bila 2S arena u pitanju, razmislit ću dva puta kako ću to da igram. A generalno, ja obično kad igram World of Warcraft, ja volim da se staknem, znači, samo sa jednom klasom, a što zbog vremena igranja, da naučim kako ta klasa funkcioniše. E sad, što se tiče elemental dela, elemental je jak. Znači, jak je, može da zada neverovatnu količinu kritika u jako kratkom vremenskom periodu i generalno po meni, koliko sam ono mogao da vidim, ima bolji PvP segment one hasme šamana. Ja sad, što se tiče recimo restorationa u PvP-u, pa onako, nije da kažemo baš nešto must to have, ali ok je, kad nema ni jedan drugi daj šamana, brate. Ali priča se, mislim, generalno kako pričam onako sa ljudima, razmenio sam i neke komentare što sam bio po nekim guildovima čisto onako prolazio dok sam radio level up, rekli su mi da očekuju da će šaman dobiti neke buffove, ja se stvarno iskreno nadam da hoće, čak i da ne dobije apsolutno nema veze jer ja trenutno uživam u šaman klasi. E sad, zašto nisam recimo nastavio kao evoker, pa ne znam, nekako mi po meni, iako sam ja stari veteran World of Warcraft igrač, nisam navikao da jedna takva vrsta klase da bude recimo deo Warcrafta. Daleko od toga, mislim, one gledaju one lisice, sve ono što je van vanile, TBC-a, Vratović Kinga i ostalo, nekako mi nije prirodno, mislim, bar za mene tako, ali dobro, treba da ima novina, ja se u potpunosti slažem da treba da ima novina, ali jednostavno ja tu ne mogu da se pokopim i to je to. Generalno, dok budem igrao Shagnar, rekao sam da ću Boragona iz Horde, da dignem na maksimalan nivo, ali dobro, o tom potom, to je priča za neki drugi put. E sad, što se tiče DPS-a, u PvE-u, recimo kad je u pitanju raid, kad je u pitanju dungeon, mythic boost,
Brava je, šaman je jako poželjan. Evo čak u prvoj nedelji, znači dok sam radio istraživanje u prvoj, mislim radio sam istraživanja kad sam napravio šaman i kad sam došao bukvalno do završnog leva. Čekaj da vidim brate što ovaj šaman ima, što može. Bukvalno je Hasan šaman je u prvoj nedelji bio top 1 DPS. Znači sad je negde otprilike, ne znam nija, u top 3-4 ono, zavisi od itema koje imate i da kaže načine na koje igrate. Tako da je to odlično. Eto, to ti sad recimo, to me recimo sad meni daje prostora da ako budem igrao kao PvE, recimo Shaman, Hasment, da me preinvajtuje nego nekog, ne znam nija druga, recimo ako je Frost Mage, Frost Mage se trenutno jako loši u PvE-u, mene će naravno mnogo preinvajtovati. I ono. Što se tiče Shamana, ne znam da li se znavim, Shaman ima izuzetne sposobnosti da bukvalno da se uklopi, da kažem, u areji igranja. Bukvalno ima totem za stun, totem za umanjivanje damage-a. Ima chain heal gde može da chainuje nekoliko targeta, čak posjeduje talent, da kada uradite chain heal na zadnji target, da ne dobije taj heal koji mu sleda, već da 20% taj zadnji target heal dobije više. Mislim, stvarno, onako kako sam čitao spellovi kako koji kome služi, znači bukvalno fantazije. Mislim, ja sam bar trenutno oduševljen šamanom i igraću kao healer šaman neko vreme. Naravno, ovo je sad neki uvod čisto da pričam zašto sam odabrao šamana, jer posle svakog igranja na retailu, bilo da sam igrao sa, ne znam, sa Priestom, sa Hunterom ili te neke druge klase, a da ta klasa nije DK ili šaman, uvek sam rekao, brate, vratio bi se na DK ili šamana. To su nekako dve klase gdje se ja najviše podudaram. Znači jednostavno DK ima 2 DPS-a, 1 tank, a Shaman ima 1 heal i 2 tanka, naravno pričam za talente. Tako da ono. Tako drugari, to je jednostavno moj trenutni izbor koji ću ja igrati u Dragonflightu i definitivno očekujte kroz neki vremenski period, šta znam, kroz neki desetak dana, da ću početi da pavim stream sa nekim Mythic Plus dungeonima i eventualno kad ja budem završavao neki Mythic Plus dungeon, čisto da vidite kako Shaman performuje u tim dungeonima. Tako da, to je jedna od tema i naravno sad očekujte uskoro videoklip kako sam kapovao evo, koje su razlike Dragonflight i ostale ekspanzije, pošto baš imam onako širok spektar videoklipova koje planiram da izbacim. I ono što ću još da kažem jeste, drugari, očekujte da ćemo malo da proširimo kontent onako požešće, što se tiče i nekih drugih igara, ali naravno World of Warcraft se redovno igra. I da, jedna vrlo interesantna činjenica, par ljudi su me pitali šta radim na nekim drugim serverima, pošto pretpostavljam da će svi da pogledaju ovaj video, većina ljudi, da znate jednu stvar, svaki server koji se otvori, ja ću ga posetiti na dan launcha, igraću malo na njemu dan 2, provršću malo vreme sa communityjem, sa ostalom ekipom, proučit ću ga, znači imat ćemo jedan stream i jedan, da kažem, mini review, kao što sam uradio to za Legion ruski server. Tako da, ja tamo ne igram, ja sam samo došao da posetim da imam o čemu se zapravo ovdje radi, da li da preporučim ljudima da igraju ili ne, a glavna stvar je, ja sam na Dragonflightu, ja Dragonflight ekspanziju igram, i drugari, to je to. Nadam se da vam je ovaj quiz bio malo informativan i da kažem onako od neke pomoći ako planirate da igrate sa šamanom. I ono najbitnije, šta vi igrate kao main klasu i zašto baš tu klasu mainujete? To me jako interesuje, ja sam vam rekao neke svoje razloge zašto sam odabrao da igram šamana, pa me interesuje šta imate da kažete o vašoj klasi. Drugari, mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu i u sljedećem streamu. Outlander se odjavljuje i budite mi pozdravljeni. Ćao, drugari!